Ovo je sada prilika, gospodine Panajotoviću, da, mada smo o tome govorili ovih dana kada ste vi obilazili teren, ali opet da istaknemo sve što ste radili u skladu sa svojim planom da se preduprede poplave i tako dalje u skladu sa planom štaba za vanredne situacije, upravo je sada to ovo vreme pokazalo da kanali nisu blagovremeno očišćeni, verovatno bi situacija bila drugačija. Šta se sve radilo u skladu sa planom prethodnih dana? Apsolutno ste u pravu. Znači, preventiva je ipak, to je lek za sve bolesti. Mi smo to shvatili na vreme posle onih poplava koje smo imali pre 10 godina. Shvatili smo da bez očišćenih kanala nećemo imati sigurnost ni za nas, ni za naše građane koji su pored tih kanala i koji tamo žive. Mi svake godine iz budžeta izdvajamo pozamašnu sumu novca za čišćenje tih kanala i poljoprivrednih kanala koje imamo ovde na teritoriju grada Pirota. I pokazalo se sada, evo sada to kao jedan dobar potez, što je mnogo dobro, nijedan kanal tamo gde se izlivao, sad se nije izlivao. Mi smo imali izliv, kao što ste videli, bili ste sami prisutni tamo na terenu, u Pojsku Ržanija, to je man kanala gore, i imali smo ovde kod reka iz Kostovska reka koja se izlila kod Galije, tamo Kafane, i gore u Platu gde smo imali isto, ali to je, moram da kažem, da nije to naša greška, da je greška za to da su kanali bili zatrpani i neuređeni. Ovde što mi radimo, a potrudit ćemo se da i ti kanali koji, gde smo imali sad problema, da maksimalno uložimo napor da se ovo više ne bi ponovilo. Mi smo sad ovo prošlo kako treba, imali smo negde gde su ljudi pretrpili neke štete, ali u globalu stanje nije bilo alarmantno i bilo je pod kontroli. Mi smo, kao i što ste videli, angažovali mehanizaciju, non stop smo bili na terenu 48 sata i pokazalo se da je preventiva ipak najbolji lek za sve bolesti. A ovo kod nas je najbitnije da smo i kanale uvijek čistili. Svake godine, bilo ne, padavine ne bilo, mi kanalo čistimo. Čistimo i ove godine. Da pravit ćemo, tu imamo u planu da uradimo 2-3 mosta, ove koji su niski mostevi, gde dolazi do zagušenje vode, ako ne idu neke granke ili bilo šta, da se tu zapuši. Mi planiramo da te mostove podigramo na malo veći nivo i da rešavamo i taj problem i da protok vode bude što veći. Moram da primetim da je eto malo i kultura građana drugačija sada. Sem onoga što je nosila voda od granjevine, nije bilo u nekoj povećanoj meri, recimo, plastičnog otpada, što često ume da bude veliki problem da izazove zagušenje. Apsolutno, i sami ste videli da toga nije bilo. Meni je to zadovoljstvo, znači svest ljudi je na takvom nivou kako treba da bude. Imamo mi tamo kontejnere gde možemo da odlažemo otpada ovde u gradu, imamo jedno preduzeće koje isterva taj otpad, nema potrebe da to bude u kanalu, a sami sebi pravimo problem. Znači, mi samim bacanjem punjenog tog kanala pravimo problem sami sebi. Pokazalo se sad da to nije bilo i da zato smo i tako prošli. I moram da vas pitam na kraju, opet kada je reč o koridoru 10, radovi su u toku, nisu završeni, ali opet direktno, to se moglo juče videti, da zahvaljujući tome neki su ljudi pretrpeli štetu. Pa mi ćemo razgovarati, kao što sam rekao, sa koridorom sigurno. Ja evo pravim jednu ekipu koju ćemo, verovatno do kraja nedelje, imati jedan sastanak sa njima, ali prvo da stavimo na papir da imamo šta je gde je bilo šta, i onda s tim da odemo zajedno sa njima da pogledamo. Da li je to do njih ili nije do njih, da li oni mogu da pomogu nešto do toga, da li mi možemo svojim sredstvima da uložimo, da malte ne napravimo odvodnjavanje te površine kad padu velike kiše ili ovako se topi sneg, da ta voda bude kanalisana i da bude pod kontrolom. Ovako kako je sada nije pod kontrolom, videli ste da su polja bila puna vode. Jes da moram da priznam da je sneg bio veliki i da je kiša pala na crne noći i da je došlo do naglo otopljavanja što smo mi očekivali da će to desiti. Ali nismo očekivali da će ovoliko količina vode da krene poljima i da ide sve prema naseljenim mestima. To do sada nije bilo.